video snimku možete da pogledate papriku koja se zove Somborka. Blago ljuta sorta, bez obzira na visoku sušu ove godine, uz redovno zalivanje i đubrenje, prinosi se izvanredni do duše i nisam toliko nešto preterano đubrio. Sa ovaj rod koji vidite nalazi se na jednoj biljci, odnosno dve biljke, s obzirom da je na ovoj drugoj ovde 70% roda. Ima i dosta, pošto sam u klečećem položaju da ne idem sad dalje. Međutim, prinos je zaista izvanredan i jako sam zadovoljen sa ovom sortom. Odlično je znači za punjenje, ko voli ljutu papriku, za filovanje, što je isto, za turšiju i naravno za friško konzumiranje kao salate. To bi bilo to što se tiče ove jako dobre sorte paprike.